Svet je lep kada sanja. Čovek nikad ne sme prestati sanjati. San je hrana duši kao što je jelo hrana telu. Vrlo često u životu vidimo svoje snove, izjalovljene i svoje želje osujećene. Ali treba da nastavimo da sanjamo, jer u protivnom naša duša umire. Velike reke imaju ušća koji pretvore u okean. Veliki vetar prozračne putove prema ravnici. Ja imam samo san, obični malecki san, u kome sam za pedalj bliži po nekoj zvezdi i ptici. U zoru od svega toga čitavog izraste na mojim rukama toplim i obrazima snenim. I dan je nalik na neke zenice graoraste, ovličene zeleni. I uopšte zvezdo i ptico, uopšte i cele svete, divno je kada se u nama neko čekanje javi, pa se od toga na usni nešto rumeno isplete. I nešto graorasto i zeleno u glavi. Čaroban je ovaj svet od izmišljene jave. Tajne i snovi. Tode Nikoletić. Iza svake tajne postoji tajna. Satkana od voljenja, koje plamti. Samo su dečije ljubavi trajne i srce samo trenutke pamti. Ali ja sam sanjalica. Verujem u nestvarno. Verujem u ono ali. Svaki put kada mi kažu da se ne zavaravam. Jer nemoguće postaje moguće ako dovoljno želiš. Svet je lep kada sanjamo. Ne lažimo se, život je uvek lak i bezbrižan, a često nije ni onakav kakvi smo ga zamišljali. Ja još uvek nemam takvih briga, ali znam da će se to promeniti. Odrastanje donosi mnogo izazova. Međutim, ja ne posustajem. U paralelnom univerzumu koji se zove snovi, sve je moguće. Da li ste nekad plesali sa vilama, delili tajne sa šumskim životinjama, posmatrali oluju sa vrha oblaka? Zamislite da vam je najveća briga u kom ćete gradu hraniti ptice, koje je boja potok, o čemu zečevi sanjaju. Zamislite neku tuđu senku koja vas prati i daje najbolje savete. Mesto na kome ne postoje greške. Krugove kod kojih se vidi početak i kraj. U snovima ratovi postaju dečje igre. Uvijek ima dovoljno hrane za sve, a dečji plač čuje se kao pesma. Ovde sve je obojeno bojama nade i sreće. Ovde se tuga naći neće. Često razmišljam o tome kako bi svet izgledao bez snova i volje da se oni ostvare. Verovatno bi bio siv i nem kao stari filmovi. Ne bismo imali mesto gde da odemo kad nas pritisnu muke i problemi. Kad bolje razmislimo, da li bismo stigli do ovde gde smo sada, da nije bilo naših snova i nas koji će ih ostvariti. Razmislite da li vam se ovo dopada i zato mi treba vaša pomoć. Hajde da snove učinimo stvarnim, jer svet je lep kada sanjamo. Plavi snov, Tode Nikoletić. Kad spava Nina i san spava u svojoj prosječnoj pidžami. Kad mesečina postane plava, pa sve zaplavi u tam. Pod trepavicom beska i pljusne i roj svitace vode. Ona malo napoći usne i na postelji plavi ode. A onda plovi u brodiću kao na mekom dlanu. I s njom plavi putuju snovi na jastučiću ka novom danu. I cveo sreće i plavih snova u sobi cveta i raste, kao što raste pesma ova od boje plavičaste. I sve se ko ljuljaška njiše i snom omotava. Molim vas, tiho, tiho, još tiše, nek Nina još malo spava. I najveći je život kad nisi svestan da živiš, nego misliš da sanjaš. Moj san. Proleće sunce i na nebu ptice. Na svakoj osobi nasmijano lice. Pozdrav, poštenje i pažnja i svima svačija sreća je važna. Ne postoji više bolesti, sad se Bogu mole svi. A ljubavi na pretek ima, pa se prosipa pred svima. Nikom ništa više ne fali,
a ni mi nismo više mali. A bez novca se može sve, pa nemamo nikakve trsavice. Slobodno se šeta, jede i pije. Svaka ruka ruku mije. Niko ni od koga ništa ne krije. Niko se ni sa kim više ne bije. A zastava mira se svuda vije. Svi smo pametni, znanje je tu. Zagrlilo je decu svu. A sa njim možemo sve, da menjamo svijet i uzdamo se u sebe. I kada svane dan, nestane ovaj moj san. Nestane svaka želja moja, ali bit ću uvek svoja. Jer jednog dana, možda taj san postane meni stvarnost u danu. Tajna. Nika Antić. Probat ću jednu tajnu da vam odam. Ja sebi u glavu snove dodam. Kafenu kašiku, ni trunku više. I onda zinem i vetar dišem. Daljinu dišem, blizinu dišem. Onda sam slobodan. I hodam. Sanjajte, to je divno i lako. Sanjajte, to bar može svako. Više volim da sam sanjar među najskromnijima sa vizijama na ostvarenje nego vlastelin među onima koji nemaju ni snova ni želja. Ovu pesmu treba čitati sasvim puno. Malo nagniti glavu, sklopiti oči i razmišljati o pesku pustinje koji se talasi i prosipa, a ipak ima svoju povezanost i sigurnost. Jer nikoga nije uhvatio do žuri. Naiđu nepogode, a on ih utiša svojom težinom. Niču i sahnu narod i kulture, a on ih nadživi i zatopa. Eto zašto se ova pesma čita polako kao pesak, dok se naslanja uho na ogromni gluvi prostor oko sebe i razmišlja o stvarima koje nas čine jakim i dugovečnim. Samo onaj koji nije uhvaćen da žuri može se uzvisiti nad početkom i krajem. I zasluži vrlinu da bude vladar jednog nezamislivog predela, istraživač jedne ružnoće ili lepote stvari oko sebe. I vojskovođa sna, ko žuri zakasniće. Široko začuđenih zenica ostaće zauvek pobeđen, zauvek samo podanik. Moji snovi. O snovi, šta su to snovi? To su udice uz pomoć kojih se noću po mraku lovi. Snovi su snovi i svako od njih može da ima, ali oni moji po meni su ipak bolji. Šta to ja snim, dok po oblacima nad svetom snova dalekim noćima bdim. Moji snovi šareni su i boja puni, kad to nekog zna i da zbuni. Potezi četkica priviđaju se u moje glavi, pa ponekad pomislim i da su pravi. Sanjam da sam u nekoj prošlosti davnoj i da se upravo govori o Monalizi, slici slavnoj. Tu su i pejzaži, mirisnog cveća i zelene rosne trave. A kad se i pčelice neke pojave, pa kreni drveće da sa mnom zbori, a bistri potok u daljini da žubori. I onda na kraju tunela pojavi se svetlost neka bela. Ona me svako jutro budi i prekida sve te silne čudi. Svijet je lep kada sanjamo. Ima puno toga da kažem o ovoj temi, zato što te mašta ponese i odnese u drugi svijet koji je drugačiji od onoga u kome živimo. Sanjati je lepo i umirujuće, zato što u snovima svi su srećeni, zdravi, siti i obučeni. Nema gladi i siromaštva, svijet je obojen u drugim dodirnim bojama, nije sve sivo i tmurno kao što zna da bude u stvarnosti. Priroda je čistija, nema otpada na svakom koraku i drveće, cveće i trava imaju neki poseban sjaj i miris. U snovima nema bolesti kao ljubomora među ljudima, vlada neki neopisivi mir i sreća. Ja o tome sanjam kako bi stvaran svet bio lep kao u snovima. Zato bi trebalo svi ponekad da sanjaju o takvom svetu. Ponekad u snovima mogu da letim sa pticama, pčelama, bumarama, pa čak i do zvezda koje uveče tako lepo siju kao da me dozivaju. U svetu koji sanjamo nema zla i ništa nije nemoguće. Zato svet je lep kada sanjamo i hajde svi da sanjamo da bi ga jednog dana pretvorili u stvarnost. O muzici. Oluja ima savršen mir u svome srcu i ona ga čuje u mnoštvu paklenih šumova. Zato se za nekog ko gospodari svojim uhom
i čuje najskrivenije jedno, kaže da pripada muzici. Zato su velike vojskovođe spokojne dok traje borba. Zato ptica ima čvrst oslonac u vazduhu. Zato deca i u divnim zverima vide igračke. Zato pravi kapetani brodova imaju svetionik u svojoj glavi. Biti oprezan, to je zadatak muzike. Ne polakomiti se na mnoštvo zvukova, njeno je dostojanstvo. Pronaći meru ćutanja, to je samo početak muzike. Čuti pre svih unapred, tek to je konačna muzika. Snovi stvaraju budućnost.